Da li će drugi finalist u ovom ciklusu biti Jugoslav Ratković ili Sava Gorunović, znaćemo nakon večerašnje emisije, odnosno drugog susreta našeg drugog polufinalnog para. Jugoslav je večeras na poziciji plavog takmičara. Dobroveče, Jugoslave. Dobroveče. Sinoćni susret ste završili pobedom, ali razlika u poenima, kao što svi vidimo, nije velika. Stoga pretpostavljam da niste baš mnogo mirni i opušteni. Neznatna razlika, gotovo je da je nema. Tako da biće napeto. Biće napeto, dobro. Ovo, želim vam mnogo uspeha i ne bih da vas više dekoncentrišem. Dobroveče, Savo, i vama. Nasmijani kao i uvek. Da. Je li to deo vaših mladih godina ili deo karaktera? Pa ja mislim da je više do mladih godina. Više do toga, dobro. Ali verujem da ima onako velikog uzbuđenja da se i prestigne ova razlika. Uvek da. E pa dobro, vidjet ćemo kako će biti. Hajde da počnemo da se igramo. Očekuje nas lagalica. I evo prvih slova na osnovu kojih ćemo formirati prvu što dužu reč. Večeras ih bira Jugoslav. Stop, stop, stop. K i? Stop, stop. Na dž? Stop. R? Stop, stop. D o? Stop, stop. V a? Stop, stop. I t, vreme? Jugoslav, koliko slova sadrži vaša prva reč? Trebalo bi 10. Fino, vaše slovo? 8. Da čujemo kako glasi reči. Određivati. Određivati. Odrođeni. Odrođen. Odrađeni. Aha, odrađeni. Prihvatamo određivati, naša je dekorativni i sadrži 11 slova. Da vidimo slova koje će biti predložak za drugu što dužu reč. Izvolite, Savo. Stop, stop. Lj i? Stop, stop. Nj o? Stop, stop. Z g? Stop, stop. O v? Stop, stop. Ž i? Stop, stop. R m, vreme? Savo, koliko su vam bile inspirativne ova slova? Pa, 7 slova. Dobro. A koliko je slova vaše druge reči, Jugoslave? Pokušat ću 11. Izvolite. Zimogrožljiv. Zimogrožljiv vaše? Mozgovi. Mozgovi. I naše zimogrožljiv, stoga evo, novih poena za vas, Jugoslave, koji su združeni sa nagradnim poenima. Evo igre Moj broj, večeras i počinje Jugoslav. Stop, stop, stop. Tražimo broj 991. Stop. A u ponudu imamo brojeve 3 i 3. Stop. Stop. 7, 6. Stop. 10. Stop. 25. Vreme.
Jugoslava, bilo zahtevno? Pa trebalo bi da je tačan broj. U, fino. 989. Dakle, prednost ima za Jugoslav, izvolite. 25 puta, otvorena zagrada, 7 manje 3, zatvorena, puta 10, manje 6, manje 3. Odlično. Evo novih 10 poena. I evo postupka koji nam je dao računar. Otvorena zagrada, 25 puta 7 minus 10, zatvorena zagrada, puta 6 plus 3 podeljeno sa 3. Da vidimo drugi broj, potražit će ga Sava. Stop, stop, stop. To je broj 138. Stop. U postupku računanja koristit ćete brojeve 4 i 1. Stop. 1, 7. Stop. 15. Stop. 100. Vreme. Savo, da li ste došli do tačnog broja? U poslednjem trenutku, da. Važno da je stiglo. A vi, Jugoslave? 137. Izvolite, Savo. 100 plus otvorena zagrada, 15 plus 4, zatvorena zagrada, puta u novoj zagradi, otvorena nova zagrada, 1 plus 1, zatvorena zagrada. Odlično, evo prvih poena za vas u ovoj partiji. Kompjuter kaže ovako, 100 plus 15 puta u zagradi 4 minus 1, zatvorena zagrada, minus 7. Evo igre korak po korak. Večeras je počinjemo ovako, u prvom delu igre vi imate prednost Jugoslave. Imaju je neki gradovi. Izvolite. Promenada. Savo, zadržat ću dah. Reke. Nije. Izvolite vi. Deo je UNESCO-ve svetske baštine. Tvrđava. Ne. Dalje. Idemo dalje. Deo je imena prestonice u Evropi. Šta kažete? Dalje. Prag. Ne. Ima svoj kolač. Šta bi moglo biti, Jugoslave? Nemam ideje. A vi, Savo? Dalje. Evo novog. Neko ostvari večnu. Šta bi moglo biti? Šta kažete? Sada. Koliko je pomogao ovaj korak? Ne. Nedovoljno, jel? A vama? Slava. Tako je, slava. I evo preostala dva. Neko živi od stare. To je srpska porodična tradicija. To je slava. I evo nekih objašnjenja. Gradska slava. Slava je od 2014. godine na svetskoj listi UNESCO nematerijalne kulturne baštine i Bratislava. Za sada 9 poena. Dobro, tako otvaramo drugi deo ove igre. Evo prvo koraka. Može probiti zvučni zid. Šta kažete? Dalje. Bič. Pa svaka vam čast, jel moguće? Neverovatno. Gotovo kao sinoć s 25 poena, izuzetno. Evo kako nas do ovog rešenja dovode koraci. U nadimku istorijske ličnosti dao ime grupi Pra životinja. Može služiti za kažnjavanje. Koriste ga džokeji. Najčešće se izrađuje od kože. I sinonim mu je korbač. Kako ste došli do ovog bića? Pa da, pa to je Šta vas je odmah navelo na rešenje? Bič je prvi probio zvučni zid, tako da on je u stvari... Dakle, opet znanje, kao i sinoć, svaka čast. Izuzetni polufinalisti, kao što vidite. Idemo dalje. S
Skočko će doneti nove poene našim takmičarima, da li će biti 20, 15 ili 10, vidjet ćemo. Izvolite, Jugoslave. Tref, tref, karo, karo. Dva pogođena simbola u prvoj kombinaciji. Četiri puta karo. Isto. Zvezda, zvezda, karo, karo. Bez promene. Pik, pik, karo, karo. I dalje bez promene. Herc, herc, karo, karo. Tri pogođena. Skočko, herc, karo, karo. Jesu dobre simboli, ali se ne nalaze na tačnim mestima. Dosta vam je pomogao. Jugoslav, izvolite, Savo. Herc, skočko, karo, karo. Da, i upravo tako glasi tačna kombinacija. Dobro, za početak 5 poena. Izvolite, nastavite ovu igru. Skočko, skočko, tref, tref. Da vidimo drugu kombinaciju. Pik, pik, herc, herc. Dva pogođena, jedan na dobro mesto. Pik, herc, karo, karo. Tri pogođena, ali nisu na tačnim mestima. Karo, zvezda, herc, pik. Odlično, to su tačni simboli, pardon, i evo novih 15 poena za vas. U prvom delu spojnica povezujemo borilačke veštine i zemlje njihovog porekla. Jugoslav, hajte da vidimo kako stojite sa ovim borilačkim veštinama. Sambo. Recimo, Tajland. Ne, Krav Maga. Izrael. Dobro je, Savate. Brazil. Ne, judo. Judo. Južna Koreja. Ne, kung fu. Kung fu je Južna Koreja. Ne, vale tudo. To je Francuska. Ne, taekwondo. Južna Koreja. Jeste. Muay Thai. Tajland. Tako je. Glima. Island. Fino i pankration. Grčka. Dobro, to je to. Nastavljate vi, Savo. Sambo. Brazil. Ne, Savate. Rusija. Ne, judo. Japan. Odlično, kung fu. Kina. Tako je, i vale tudo. Brazil. To je to. Da vidimo, sambo nam dolazi iz Rusije, a savate iz Francuske. Evo drugog dela naših spojnica i zadatak u ovom delu je povezati poznatu braću sportiste i njihove sportove. Počinjemo, Savo, braća Spinks. Američki fudbal. Ne, braća Šlek. Američki fudbal. Ne, braće Peruničić. Odbojka. Ne, braće Manning. Američki fudbal. Našli smo ih, braće Borle. Triatlon. Ne, braće Brownlee. Triatlon. Tako je, braće Van de Gore. Recimo, boks. Ne, braće Gasol. Košarka. Odlično, braće Prevc. Skijaški skokovi. Tako je, i braće Debur. Fudbal. To je to. Izvolite sada vi, Jugoslave, braće Spinks. Boks. Tako je, braće Šlek. Biciklizam. Odlično, braće Peruničić. Rukomet. Tako je, braće Borle. Atletika. I braće Van de Gore. Odbojka. Odlično. Deseti pitanje u igri Ko zna zna, a večerašnje prvo glasi ovako. Ko je bio nominovan za Oscara za scenariju filma Rocky, koji je proslavio glumca Silvestera Stallonea? Upravo glavni glumac, Silvester Stallone. Evo drugog pitanja.
Koji franački vladar je 800. godine u Rimu krunisan za svetog rimskog cara? Savo. Karlo Veliki. Tako je. Evo trećeg. Kako se prezivaju braća koja su glavni protivnici strip junaka Taličnog Toma? Sada je brži Jugoslav. Braća Dalton. Upravo tako, glasi tačan odgovor. Evo novog pitanja. Po kom srpskom diplomati i kolekcionaru je nazvana umetnička spomen zbirka u Novom Sadu? Po Pavlu Beljanskom. Da pogledamo peto. Ruska republika Kalmikija jedina je regija Evrope gde se većinski upražnjava koja religija? Savo? Budizam. Upravo tako. Da pogledamo šesto. Kako se naziva klin koji drži točak zaprežnih kola, a po kome su nadimak dobili stanovnici Šapca? Jugoslave? Trebalo bi da je čivija. Jeste, tako je. Da vidimo novo pitanje. Koji slovenački kantautor se proslavio kao vođe grupe Lačni Franc? To je Zoran Predin. Da vidimo osmo. Kako se zvala tvrđava na vrhu Avale koja je srušena 1934. godine zbog izgradnje spomenika neznanom junaku? Jugoslave? Žrno. Tako je. Evo pretposlednjeg. Auguste Louis Cauchy bio je čuveni francuski slikar, matematičar ili moreplovac? Jugoslave? Pa reći matematičar. To je tačan odgovor. I ovim pitanjem završamo večerašnje izdanje igre Ko zna zna. Kako se naziva egzibiciona priredba u šahu kada jedan igrač igra istovremeno protiv više igrača? Jugoslave? Simultanka. Tako je, to je simultanka. I evo nas na početku poslednje igre, dakle na početku asocijacija. Ovu igru počinjete vi, Jugoslave. B1. Otvorimo polje B1. Voće. Kolona B, jabuka. Ne. B2. Povrće. Dalje. Idemo dalje. B3. Trg. Kolona B, bašta. Ne. A4. Duga. Pod B, pijaca. Tako je. A pod A? Pod A, kiša. Nije. A3. Kruševac. Šta kažete? Kolona poljana. Ne. A2. Par. Dalje. Idemo dalje. V4. Usisivač. Kolona A, čarapa. Tako je. Čarapa, pijaca. Najlon, konačno. Odlično. Odlično, Jugoslave, tako je. A rešenja preostalih kolona su kesa i pecanje. Najlonske čarape, najlon pijaca u Novom Sadu, najlon kesa i najlon za pecanje. Znamo svi da Kruševljani imaju nadimak čarapani, znamo i za pipi dugu čarapu. Ovako je rešena prva asocijacija. Da vidimo kako počinjemo drugu. Savo? A4. Pun. Mesec pod A. Tako je. Konačno... Krater. Nije. B1. Vo. Kolona B, kupus. Ne. B2. B2, mišić. Pod B, snaga. Ne. B3. Mana. Dalje. B4. Udar. Srce pod B. Tako je. Mesec, srce. Konačno... Dalje. Idemo dalje. V4. Rat. Konačno plima. Ne. V3. Vatrogasci. Pod V, požar. Ne. V2. Plivanje. Dalje. Idemo dalje. V1. Duh. Pod V, borba. Ne. G4. Prah. Kolona G, pepeo. Ne. G3. Telo. Pod G...
Dalje. G2. Kokos. Kolona G, orah. Ne. G1. Soja. G, mleko. Mleko, tako je. I konačno je mesec, srce, mleko. Dalje. Jugoslave? Ne. Požurite. Da, danas. Ne može. Med, konačno je med. Evo, pre nego što objasnimo konačno, pojašnjenje kolone B, volovsko srce je sorta paradajza, a u koloni V smo imali duh sa sekirom Zagor, izrazi plivati kao sekira i zakopati ratne sekire. Kako objašnjavamo konačno rešenje? Medeni mesec, pesma poslednja igra Leptira i Kneza srce od meda i Slatkiš medeno srce, izrazi upala sekira u med i med i mleko. U finale ovog ciklusa ide Jugoslav Ratković, zato što je osvojio 251 poen, dok je Sava sakupio, Sava Gorunović, 172 poena. Čestitam, Jugoslave. Hvala. Odlično je bilo, baš ste se lepo borili večeras. Dobro, bilo je dobro i ja sam zadovoljen sam. Malo... Tako. Ko će vam čestitati kad budete došli kući? Pa, čestitat će roditelj, rodbina i prijatelji. Ali iskreno nisam očekivao da će ovako daleko dogurati, ali dobar je osjećaj. Kako ni. Dobro, možda bude još bolji. Vidjet ćemo. Očekuje vas ozbiljna borba, to je istina, ali vidjet ćemo. Ispunio sam svoje. Divno, divno što ste zadovoljni već sada. Savo, a vi? Jeste li zadovoljni što ste stigli do polufinala, bez obzira što se rastemo? Naravno, pa ipak i samo učestvovanje u slagalici mi je... Samo učestvovanje u slagalici mi je donalo na neki način sreću, tako da zaista sam... i zadovoljan, tako da... I čestitao bih naravno protivniku i nadam se da će da pobedi u finalu. Opa, to je lepo, da. Važno da ste vi sebi ispunili jednu želju, a to je da ste bili u slagalici i da ste zadovoljni. Pozdravljamo se poklonom. Službeni glasnik vam daruje ovu divnu knjigu, a reč je o sakralnoj umetnosti srpskih zemalja u srednjem veku. Pa, pošto vi volite istoriju, ovo će vam svakako dobro doći. Videli ste, poštovani gledalci, dobili smo i drugog polufinalistu i sutra uveče počinje finale ovog ciklusa. Dakle, dvojica najboljih takmičara će biti pred vama u naredne dve emisije. Stoga vas pozivam da već sutra u 19:00 uveče budete uz svoju TV slagalicu. Svako dobro vam želim.